želim da se zahvalim predsedniku i ostalim članovima uprave kao i stručnom štabu što su pre svega izrazili želju da se vratim u Pirot. Ja sam nakon par godina igranja po raznim klubovima u Srbiji i inostranstvu došao opet kući i drago mi je zbog toga. Generalno, nemam šta puno da dužim. Rekao sam da mi je drago zbog povratka, jedva čekam da nastavim sa treninzima i da počne sezona i utakmice i teren će biti jedino merilo. Nadam se da će se odužiti golovima, pre svega igrama i da će svi biti srećni i zadovoljni na kraju. Što se tiče šefa Dukića, ja i on se znamo iz nekih drugih priča, međutim, kad sam ja došao u FK Beograd neposredno pre toga, on je otišao u inostranstvo, tako da nismo imali prilike da sarađujemo zajedno, ali kažem vam, poznajemo se već, tako da s te strane nema nekih problema.